inicijativa je potekla onog momenta prvo kada je Tijana ubijena i kada sam bio na suđenju. Tada sam shvatio da je i kada presuđena odluka ubici našeg deteta, da je on umesto 40 godina koje danas služi, on je u stvari dobio 55 godina zatvora, 40 godina za ubistvo i 15 godina za silovanje. I to je stvar koja mi apsolutno nije bila logična. Zašto dodeliti nekome 55 godina, a pritom čovjek i služi 40? U državi u kojoj bukvalno ne funkcioniše maltene ništa i gde nikog ništa nije briga ni za svoje prijatelje, ni uopšte za rodbinu, prikupiti 160.000 potpisa je veliki uspeh. Tako da sam ja ponosan uopšte na tim koji je radio tih dana, gde smo se ono baš napatili i gde smo se baš namučili, ali mislim da će to na kraju krajeva i dati neki rezultat. Da li će to biti ovaj saziv Skupštine ili neki drugi, ja sada ne mogu da tvrdim jer ne odlučujem ja, ali da ću se boriti do zadnjeg atoma snage da to uđe u Skupštinu, jer smatram da to zaista zaslužujemo kao građani ove zemlje, borit ću se. Ja sada uporno govorim da je Konvencija o ljudskim pravima prekršena time što se 160.000 građana u ovoj zemlji apsolutno ne poštuje. Nekoliko puta sam rekao i sada ponavljam, to što oni ignorišu 160.000 građana ovoj zemlji, što ignorišu mrtvu decu, što ignorišu roditelje ovoj zemlji, je jedna teška uvreda za sve građane ove zemlje. Mislim da imam ogromnu obavezu prema Tijani pre svega, da nemam pravo da odustanem sada. Ja sam i nekoliko puta naglasio i uvek to naglašavam da onako snosim jednu odgovornost prema svom detetu zato što čini mi se nisam dovoljno razgovarao sa njom i nisam ju upozoravao da takvih loših ljudi u našoj zemlji ima koji žele da naude jednom detetu. I to je jedna moja obaveza prema njoj i prema svakom drugom detetu da zaista uradimo sve da se te stvari ne dese više nikada i mislim da moram imati snage. Koliko ću izdržati, ja ne znam ovog momenta, ali da imam zaista mnogo energije, mnogo pre svega motiva, zato što je ovo jedan izuzetan motiv, imam i mislim da je ono što ja imam i tu Tijaninu snagu koju ja imam, to nemaju ljudi u parlamentu. I ja sam, čini mi se, u ovom momentu jači od njih tamo koliko ih ima, 300, i izborit ću se sa njima. Koliko treba još dece da nam strada, znači koliko još dece, da li je to još koliko Anđelina treba da nam strada, da vi počnete da razmišljate o tome i da li je 160.000 građana dovoljno da jednu takvu inicijativu pokrenu. Mi ćemo sada svakom narodnom poslaniku lično uručiti jedno pismo kom ćemo se obratiti i gde ćemo reći šta u stvari želimo i šta očekujemo od njih. Tada nam je želja da se obratimo još jednom predsjednici Narodne skupštine, premijerki i predsjedniku države i tada idemo i na Ustavni sud. Ukoliko sve to ne prođe, tada idemo, prikupljamo potpise za referendum.